Wow, to je Coca-Cola. Napišite u komentarima da li volite kolu. Naši heroje obožavaju. Hej, zašto se ne otvara? Jao, s ovom flašom definitivno nešto nije u redu. Možda da probam ovako. Jao, ništa ne radi. O ne, ovi zvukovi mi se ne dopadaju. Sva kola mi se prosula pravo u lice. Da, znam da izgledam smešno, ali bar je flaša otvorena. Prelepo. Je li to čokolada? Ne, to je samo za mene. Ova kola je stvarno čokoladna. Ekstra. Wow, unutra su M&M's bombone. Super. Sad ću razbiti flašu da izvadim sve bombone. Bam! O, da, kako zabavno. Dok niko ne gleda, mogu probati nekoliko bombona. Niko neće ni primetiti. Quentin, to su moje bombone. Daj mi ih. Sad ću ti zalepiti usta da mi ne uzimaš bombone. Čak i etiketa ti je stiva. O, da. Quentin, baš si smešan. Spreman si čak i etikete da pojedeš? Priznajem, i ja sam gladna. Dobro je što imam svoju flašu. Sad ću je probati. Tako se smešno trese. Hej, zašto ne mogu da je zagrizem? Znam, pomoći će mi ovaj čekić iz Minecrafta. U Minecraftu može čak i kamen da razbije, a ovo je samo flaša. Ovo su žele Coca-Cole. Cool. Wow, sad imam puno žele bombona. Sad ću ih probati. Prelepo. Poslužite se, tu će biti dovoljno za nas sve. Baš ti hvala, Miley, ti si pravi prijatelj. To je nerealno. Wow, ovo je riba. Neko je imao sreće, a neko nije. Moja žele riba je tako zabavna. A ja imam čokoladnu ribu. Prelepo. A ja imam pravu ribu. Kako smrdi. Fuj, mrzim ribu. Quentin, ti počinješ? Lako. Prvo ću probati repić. Wow, to je ekstra. Došla mi je sjajna ideja. Mislim da moja ribica mora malo da pliva. Zato sam pripremio akvarijum i mleko. Prvo ću sipati malo mleka, a zatim ubaciti ribicu tamo. Opa! Plivaj, moja ribice, plivaj. Pogledajte, riba je pretvorila mleko u čokoladno i sada imam čokoladni koktel. Ovo definitivno treba probati. Wow, predobro. Sophie, sad ti. Konačno, moja žele riba tako lepo miriše. Ali moja riba se sigurno ne može rastopiti. U stvari, imam drugu ideju. Mogu da rastopim žele ribu, onda će postati tečna i ja ću je moći popiti. Ali neću to da radim, jer je moja ideja mnogo bolja. Pogledajte, riba je postala tečna. Sad ću je sipati u kalupe u obliku crva. Sad imam puno žele crva. Sa njima ću moći da upecam puno žele ribica. Zar to nije genijalno? Dakle, moj štap za pecanje je spreman. Odlično! Hajde, hvataj se! Uspelo je! Wow, pogledajte, uspelo je! Ovo je moja prva riba. Imam još puno žele crva. Sad ću uhvatiti još više riba. Wow, Sophie, svaka čast! Hvala ti, Quentine! Dakle, vreme je da probam. To je divno. Miley, možeš da probaš svoju ribu? Stvarno? Iskreno, nemam želju. Miriše odvratno. Dobro, moram da se koncentrišem i da je probam. Da li je živa? Dobro, pustit ću te. Sigurna sam da nije htjela da je pojedem. O ne, moj čokoladni koktel. Sad u njemu pliva riba. Baš ti hvala, Miley. Fuj, to je odvratno. Sad mi ceo koktel smrdi na ribu. Kako ću ga popiti? Quentin, ne mogu da uživam u ribi dok plačeš. Uzmi jednu moju ribicu i smiri se. Tako si smešan. To je ukusno. Opa,
to je pomfrit sa sosovima. Super! Da, to je sigurno veoma ukusno. Quentin! O, Miley, zašto me tako plašiš? Jesi normalna? O, strašno se plašim vampira. Dakle, ja počinjam? O, znam! Prebacit ću sav pomfrit u kutiju od Happy Meala, a zatim dodati sve sosove. A mislim da će to biti neverovatno ukusno. A sada treba to sve promešati. Odlično, može se probati. Oho, to izgleda baš cool. Probat ću prvo ovaj krompirić. O, da, magično. Sviđa mi se i kečap i beli luk. Ekstra. I ja hoću da probam. Quentine, prestani da buljiš u mene i jedi svoju hranu. O, vrlo rado. Prvo ću probati čokoladni sos. Izgleda jako dobro. O, da. Magično. Obožavam čokoladu. Mislim, svi vole čokoladu. Da, ako je Quentin dobio čokoladu, ne može se zaustaviti. Dobro, ja ću probati svoj žele pomfrit. Hej! Ne mogu da zagrizam, zašto? O, znam šta mi treba. Probat ću sosove. Stavili su mi puno slatkih žele sa raznim ukusima. Moram brzo da probam svaki. O, ovaj žele sa ukusom jabuke, ekstra. A sad ću probati 2 gela istovremeno. Wow, to je predobro. Što? Nema više? Pa dobro. Što? Sve sam pojela? Jo, šteta. Haha, baš si smešna. A ja imam još celu flašu čokoladnog sirupa. Jo, prokletstvo. I ja sam sve pojela. Haha, tako ti treba, Quentin. Dobro, moram ipak probati žele pomfrit. O, znam šta da radim s njim. Sad ću ga rastopiti uz pomoć fena. O, da, ovo će biti baš dobro. Oho, nisam znao da fen tako može. Quentin, a možeš li mi pozajmiti svoj čokoladni pomfrit? Baš ti hvala. Hoćeš da probaš čokoladni pomfrit zajedno sa voćnim želeom? O, vrlo rado. Jao, to je prelepo. Devojke, morate i vi da probate ovo. O, baš ti hvala. Probat ću. Oho, to je zaista ukusno. Nikad nisam jela čokoladni pomfrit, a kamoli sa želeom. Wow, dobili ste špagete, cool. Pitam se kakve ja špagete imam. Miriše na čokoladu. Prelepo. Ovo je tako ukusno da želim da pojedem sve odjednom. Drugari, ovo su najbolje špagete koje sam ikad jela. Miley, sva si u čokoladi. Pa dobro, to je baš ukusno. Sophie, sad ti? Dobro, samo ne znam da koristim ove štapiće. To je baš teško. O, uspela sam da uhvatim nešto, a? O ne, sve je palo. Pa dobro, smislila sam svoj način. Sigurno ću uspeti. Da, odlično. Oho, to je divno. Oduševljena sam. Prvi put vidim da Sophie tako jede. Quentin, ovo je tako ukusno da ne mogu drugačije. O, Quentin, sad si ti na redu. Odlično, ja imam žele špagete. O, da, prelepo. Blago meni. O, Sophie, dok ja jedem, ti možeš da gledaš i da učiš kako treba jesti štapićima. To će ti trebati u životu. Jo, ja želim da probam tvoje špagete. Dođi kod mene, moja slatka. Gotovo, ne mogu da odolim. Moram da probam. O, Sophie, šta radiš? Ha, još malo i poljubili bi se. Preslatko. Dakle, prvo želim ovakvu tortu, kao na slici. Važi, spremit ću je. O, torta, majstor sam u tome. Jao, šta? O, tortica, napravit ću je za svoju nuku. Treba samo malo brašna, nekoliko jaja,
Naravno, mlijeko. Sveže mlijeko. Sad ću umesiti testo. Jao, kakva lepota. Jel da, Maggie? A zašto praviti testo kad postoje kupovne kore? Pogledaj, nisu ništa gori. Domaća hrana je najbolja. Ojoj, šta se dešava kod njih? Dobro, nek rade kako znaju. U međuvremenu moj profesionalni mikser će umutiti testo. Da, odlično. Podelit ću testo na 5 jednakih delova. A sad treba dodati boju. Stavit ću rukavice i promešat ću testo. O da, sad će svaka kora biti jedinstvena. Pa šta? I moja torta će biti jedinstvena. Dodat ću u nju pastu od kikirikija. Namazat ću prvu koru, zatim drugu. Odlično. Probat ću malo. Baš ukusno. A vreme je namazati treću koru. Jao, moram pojesti još jednu kašiku. O, da, divno. Jao, Maggie, šta to radiš? Nemoj tako. Bolje pogledaj kakav domaći džem imam. Sipat ću svu teglu u svoju pitu. Odlično. Sad malo testa za ukras. Divno. Najlepša mreža od bake. Kakav miris. Vreme je da ideš u rernu. Tako je. Budi tu, a baka će malo odspavati. To je to. Moje kore su spremne. Sad ću sastaviti tortu. Svaku koru namazat ću kremom. A boje kreme će odgovarati boji kora. Iz polja ću namazati tortu. Ovako. A sad je treba izravnjati specijalnom lopaticom. O da, to će biti pravo remek delo. Ali to nije sve. Sad ću napraviti slatku dugu. Stavit ću je na tortu. A tamo gdje je duga mora biti jednoroh. A sa strane će biti oblake i srca. To, nadmašio sam sebe. To je savršeno. Jao. Ups, to je moj sat. Vreme je vaditi pitu. Da, pita je spremna. Može se jesti. Pomerite se, baka je došla. O ne, svi imaju tako lepe torte, a moje izgleda ružno. Znam. Ukrasit ću je bombonama M&M's. To je to. Sophie, probaj. Wow, koliko torta. Od koje da počnem? Eci, peci, pec, ti si prva. Probat ću. Suva je. Ne mogu bez kola, izvini, Maggie. Wow, a ovo je bakina pita od jagoda. Miriše prelepo. I mnogo je ukusna. Bako, obožavam te. Wow, a kakva je to lepota. Moram probati pače. Jao, pa to je duga. Torta je baš nežna i ukusna. I ovaj jednorok je mnogo lep. Ali čiju tortu da izaberem? Ipak je šefova torta pobedila. Da, najbolje. O da, znao sam. A sad želim da pojedem kokice kao u bioskopu. Šta? A zrna kukuruza. A mogu ja to. Pobedit ću. Ne, ovdje su potrebna specijalna zrna. Ja imam takve. Pripremit ću vaze od folije. A sad ću sipati zrna direktno u njih. I naravno, treba ulje.
Nasipat ću ga na zrna. Tako je. I nigde bez boja. Sa njima će jelo izgledati zanimljivije. Ova ovde. Odlično, a sad je vreme za vatru. Pazite se zrna, sad ćete eksplodirati. Mislim da je dosta. Da vidimo šta je ispalo. O da, crvene kokice. Jesu dobre, bako? Kako vam se čini boja? Pa dobro, kako god. Jao, nemam pojma. Kod mene će sve biti prirodno. Samo treba izvaditi zrna svojim novim uređajem. Gotovo. Sve sam skinula. Sad stavljam malo maslaca na tiganj. Mada stavit ću malo više. Ovako, sad mogu baciti zrna. I dodat ću šećera naravno, jer moje Sofiji jako voli slatko. Stavit ću poklopac i sačekati. Ups, zrna pucaju pravo u tiganju. Gotovo. Kakav miris. Vreme iskoristiti tajni sastojak. Rastopit ću marshmallow u tiganju, dok se ne pretvori u pastu. A sad ću dodati kokice. Sve treba dobro promešati. Odlično, napravio sam kuglu od kokica. Točnije imam čak 5 kuglica različitih boja. Vreme da sipam kokice u činiju. Jao, kakva lepota. Sam, šta je to kod tebe? Zar su to kokice? Hej, eto i tebi. Kao deca ste? Dobro je što imam kokice koje treba samo zagrejati. Stavljam ih na tiganj pravo u kesi i čekam. Da, to uopšte nije teško. Čekajte, kakav je to miris? Šta? Miris? Jao, sad će eksplodirati. Maggie, šta si napravila? To su kokice. Jao, moram sve to brzo spremiti. Da li je barem nešto preživelo? Šta? Samo jedna kokica? Jao, izvini, Sofije. Držat ćeš dijetu danas. Wow, koliko kokica. Kakav je to miris? Fuj, šta je to? Izgorela kokica? Bije. A ovo su prave kokice. Probat ću ih. O, slatke su. Bako, znaš šta volim? O, a šta je ovo? Razvlači se. Izgleda super. Ukus je neverovatan. Ove kokice su definitivno zaslužile pobedu. Ha, još jedna pobeda i ja sam najbolji. Sljedeće jelo su američke palačinke. Hoćete li moći? Šta? Palačinke? A kako se prave? Jo, šta se dešava? Vreme je dodati u mleku 2 jajeta. Sama ću odlučiti šta treba. Pa dobro, kako znate, a ja ću staviti. I naravno malo brašna. Sad ću mutiti testo u svom profesionalnom mikseru. Siguran sam da ću i ovaj put pobediti. A rano se raduješ. Moja mutilica nije ništa gora. Ja mogu i sama promešati testo. Aha, treba dodati mlijeko, šta još? Brašno, tačno. I jaja. Ma, može i sa ljuskom. Sad treba sve to promešati. A ništa teško. Samo što je testo nekako čudno. Možda ga treba još promešati. Dakle, vreme je sipati testo na tiganj. Tako je. A sad mi treba čokolada. Namazat ću je na palačinku i pokrit ću je drugom palačinkom. Odlično je ispalo. Šta? Šta to radi? A ovdje ću dodati zelenu. To je to.
kompletan set. Malo ću promučkati. Ovako. Da. A vidi kako ja mogu. A baka ima puno iskustva. Ali ja mogu crtati svojim obojenim testom. Moja palačinka će izgledati kao remek delo. Završni dodir i portret Sofije gotov. Što? Već su završili? A kod mene je ovo čudno testo. U redu, samo ću ga sipati u tiganj, a neka bude šta bude. Sofi, jesi li već ogladnila? Pomeri se, a rekla sam da se skloniš. Opet se svađaju? Šta to smrdi? O ne, moja palačinka gori. Moram je odmah okrenuti. Prebiću te. Kakav je to miris? Maggie, šta si uradila? Ups, izgleda da je moja palačinka spremna. Opa, svaka vam čast. Sva jela mirišu divno. Čekajte, je li to opet nešto izgorelo? Aha, to je Maggiina palačinka. Naravno, izgleda grozno. O, jesam to ja na palačinci? Cool. Probat ću. Baš ukusno. Čekajte, ovo su bakine palačinke. Prepoznala sam ih. O da, unutra je čokolada. Baš kao što volim. Tako su ukusne, ne mogu da se odvojim od njih. Bako, najbolja si. Pobedila si. O, hvala dušo. Mali, jesi čuo? Ja sam smislila šta želim. Hoću tortu. Ona obavezno treba da bude okrugla. Čekam vaše varijante. Naravno, sad ću početi da sastavljam tortu. Potrebne su mi kore. Svaki sloj kore ću premazati velikom količinom fila. Također moja torta će imati puno slojeva. Na kraju stavljam lepu koru i to je to. Odlično. A sada uzimam najoštriji nož i pravimo torte oblik kruga. U ovo vreme mogu da popijem kafu. Uspelo je, ali to nije sve. Sad čekajte, sad ćete sve vidjeti. Uzimam sirup. Prvo ga treba probati. O da, baš je lep. Koristit ću 2 vrste sirupa. O da, divno. I još 2. Super. Zatvaram komadićem kore. A sada uzimam poslastičarske kese sa filom. O, baš je ukusan. Iscedit ću fil na tortu. Tako je. I napravit ću lep šareni uzorak. O da, izgleda baš lepo i sjajno. Ja sam oduševljen. Svaka mi čast. Hej, šta je ovo? Čokolada? Kome je isprljao baka? Pogledajte šta ste uradili. O, stvarno? Hajde da obrišem. O, baš mi je žao. Okej, neću da te diram. Onda ću nastaviti da kuvam. Uzet ću čokoladu, a nju treba istopiti. Tako je. Odlično. A nakon toga ću dodati malo meda. A med je mnogo sladak, a i zdrav u isto vrijeme. Sada sve to mešam. Oh, kakav miris. Oduševljena sam. Odakle se ovdje pojavilo toliko pčela? Odlazite, mrš! A vi mi smetate. Dobro, sad će vas prebiti. Hajde, sad ću da padnem. O, kakva je to galama? O, šef je pao. Pa dobro, dešava se. Nastavit ću da spremam moju tortu. Ispalo je super čokoladno žele. A njega treba sipati unutra torte. Tako je. Odlično. A dalje ću posuti tortu čokoladnim mrvicama. Nevjerovatno. Torta podsjeća na ogromnu bombonu. Divno. A
čime je zauzet moj unuk? O, Martine, ajde da ti pomognem, Mili. A baka uvek će da ti pomogne. Gledaj, otvorilo se. Hvala, bako. Probat ću žvaku. Ukusno. Hoću da je sedim u svoju tortu. O, baš lepa boje. Što? Nema više? Tog je baš malo. Dobro, sad ću uzeti hubabubu. Super. Obmotat ću celu tortu. Tako je. Super. Bako, vidi, ja sam uspeo. Bravo, Mili. Sad čekajte me, ja sam sa vama. Hajde da pokažemo tortu malu Jennifer. Wow, vi ste uradili baš to što sam ja htjela. Prvo ću probati ovu roza tortu. Sad ću je preseći. Da vidimo šta je unutra. To je roza žele. Sad ću probati. Izgleda da je to žvaka. Super! Sjajno! A sad ću probati samu tortu. I ona je baš lepa. Idemo dalje. Na redu je... O, čokoladna torta. A da vidimo šta je unutra. Wow! Ne mogu da verujem. To je tečna čokolada. Ja sam oduševljena. Jedva čekam da probam. Obožavam čokoladu. Ovo je tako ukusno. Meni se svidjela. A šta još ima? Šta? Šarena torta? A šta je unutra? O da, tako sam i mislila. Šareno punjenje. Izgleda baš lepo. Sad ću probati. O da, to je preukusno. Ne mogu da prestanem da jedem. Dakle, znate šta? Ja sam odlučila. Pobedio je šef 100%. Ja nisam ni sumnjao da naša Jennifer ima dobar ukus. A sada sam toliko ogladnela da želim da pojedem pastu. Hajde, čekam vaše recepte. Iznenadite me. Odlično. A meni već došla ideja. Uzet ću špagete. Oni su suviše dugi za moju šerpu. Slomit ću ih. Tako je. Stavljam u vodu. Eto. O ne, šta sam i ja to upravo video? Nije mi dobro. Hoću što pre da zaboravim taj užas. Okej, počet ću da radim. Uzimam šejker. Unutra dodajem mleko, brašno i jaje. Zatim malo čokolade. A sada mešam to sve. Tako je. Odlično. Sada imam čokoladno testo. Treba napraviti pastu. Zato imam specijalni uređaj. Sa njim ću brzo napraviti čokoladne rezance. Bako, ne smetajte mi. Dakle, iscedit ću sve pravu šerpu sa vodom. Odlično. Sada čekam kada se sve skuva. Gotovo. Prebacujem sve u kantu i završio sam. Ha, ja imam nešto mnogo bolje. To su makarone. Stavit ću ih u kalup. Tako je. Preko stavljam mozzarelu. Odakle tolika galama? Martine, prestani. Daj mi taj čekić. Dalje treba da izgnječim paradajz u pire. Gnječim. Tako je. Napravila sam paradajz sos. I prelivam svoj jelo. Lepota. A zatim dodajem sir. Odlično. I šaljem svoju pitu u rernu. O, Mili, šta to radiš? Pokušavam da izvučem špagete iz šerpe. Zalepile su se za dno. Jao, fuj, to je užasno. Šta da smislim? Tačno. Skuvat ću instant nudle. To će biti brzo i ukusno. Aha. I to je to. Gotovo. Jennifer, probaj. Ajoj, prijatno, draga. Wow, svaka vam čast. Probat ću prvo čokoladnu pastu.
su čak i čokoladni štapići. Nevjerovatno. Sad ću probati. Ova pasta je čokoladna. Sviđa mi se. A kakvi su štapići? O, ekstra su. Ja volim čokoladu. Idemo dalje. A šta je ovo tako lepo? Pita od makarona. Zanimljivo. Sad ću probati. Oho, to je ukusno. A ništa slično ranije nisam jela. Svidalo mi se. A šta je još ostalo? Ovo je nešto čudno. Jesu li ovo instant nudle? Pa... Dobro, sad ću da probam. Možda će biti ukusno. Zanimljivo, ali... Pobedila je baka! O da, pobeda je moja! Tako sam srećna! Hvala, Mila! Sad mi napravite hot dog! Hajde, to je posljednji zadatak! Okej, ali moram malo da razmislim. Šta da spremim? Šefe, šta radite? Hej, to je moj čips! Martin, potrebno mi je samo pakovanje. Hvala. Unutra ću staviti mleveno meso. Dalje ću koristiti vatru za pripremu. A sada vadim ukusnu viršlu. Odlično. Zatim uzimam meku lepinju. Nju treba preseći. Sa tim će se snaći moja testera. Joj, šta radite? Dosta, neću da vam dam. Ajoj. Onda uzimajte, jer sam lepinju već isekao. Zatim ću staviti unutra ukusnu viršlu, posuti sve krastavcima i prženim lukom. A sada prelivam sve kečapom i senfom. O da, kako dobro je spalo. Svaka mi čast. Ajoj, ja sam ponovo sa vama. Sa mnom je sve u redu. Dakle, ajde da razvučemo testo. Na oklagiju ću sipati malo brašna i razvaljati testo. A sad ga treba iseći na trake. Uzet ću jednu traku i uviti viršlu u testo. Tako je. Stavljam sve viršle na pleh i šaljem u rernu. Eto, ostalo je malo sačekati. Bako, ja imam samo lepinju i nemam viršle. Hvala, bako. Mogu da napravim hot dog. Ups, viršla se slomila. Ništa neće uspeti. Šta da smislim? A šta ako napravim slatki hot dog? To je genijalno. Dakle, uzet ću Twix. Napravit ću mu glavu, šapice. Od karamele ću napraviti uši i repić. Da, tako je. Odlično mi ide. Pogledajte kako slatko. To je čokoladni pas. Bravo. A vidi moje jelo. Bako, šta je sa tvojim hot dogovima? A šta mi u redu? Meni se sviđa. Poliću ih sosom i ukrasiti peršunom. Eto, to je to. A može da se proba. Prijatno, mala. Želim što pre da probam sve ovo. Počet ću sa najvećim. Probat ću. Ukusno. A šta je dalje? Ovo izgleda baš čudno. Ali dobro, probat ću. Peršun. Mrzim zelenilo. A šta još ima? Wow, kakav sladak čokoladni pas. Preslatko. Sad ću probati. Jako ukusno. Obožavam Twix. Martin, pobeda je tvoje. Čestitam. To, ja sam pobedio. Hvala, sestro. Tako sam srećan. Kakav mališan. Da, kakav lepotan. Wow. Kako velik, super. Tracy, čini se da ti se ni posrećilo. Dajte. Kako je zanimljiv. Hajde da skinemo omot. Aha, tako je. Moje
Moja igračka je čokoladna. Sad ću je probati. To je jako ukusno. Čekajte. Wow, nevjerovatno. Unutra je još jedan mališan. Pogledajte kako je sladak. Oduševljena sam. A evo tvoje kućice, mali. Hajde, sedi ovdje i uživaj. Jel ti se sviđa, a? Super! Wow! To je mnogo slatko. O, da. To je divno. O, čekajte, sad je moj red. Dobro, prvo ću skinuti omot. Pogledajte kako lepo izgleda moj labubu. Jedva čekam da ga probam. O, da. To je nevjerovatno. Oho, šta? I ja imam nešto unutra. Jedva čekam da vidim šta je tamo. Wow, a unutra je veoma slatka i lepa igračka. Hajde brzo da sklonimo svu čokoladu. Poradit ću malo alatima i to je to. Ostalo je par komada čokoladi, ali nema veze. Sad ću ih skloniti uz pomoć pincete. Eto. Wow, pogledajte kakvog lepotana imam. Sad ću ga okačiti na svoj ranac. Da, eto, izgleda baš dobro. A sada mogu pojesti čokoladu. Super, a Jennifer, hajde nastavi. Dobro, vrlo rado. Hajde brzo da vidimo šta je to tako zanimljivo kod mene. Aha, skidam omot i... O, neverovatno, kako velika čokoladna igračka. Jedva čekam da probam. Da, jako slatko. Znate šta, treba će mi palica. Bam, bam, bam. Baš me zanima šta je unutra. Da vidimo. Wow, pogledajte, devojke. Kako je divan. Jako želim da ga pomazim. Da, jo. Jo, zašto je besan? Ujeo me za prst. Šta, ozbiljno? O, ne, ali to je bio moj labubu. Bežimo odavde. U pomoć. Vija nas. U pomoć. O, kako mala flašica. Baš je slatka. Oho. Da, ja sam dobila flašu srednje veličine. Jo! Da. To sve moje. Devojke, sklonite ruke. Hajde, Jennifer, ti počinješ. Pa dobro. Barem mogu prvo probati svoju kolu. O, to je žele sa ukusom kole. Ukus je ekstra. Šteta, šta je bilo tako malo? Eto, nema više. Ko je sljedeći? Sada ja. Jedva čekam da probam. Ne mogu da istisnem. Hajde bre. Čini se da mi nedostaje snage. O, ideja. Izvini, Rebeka, ali potrebna mi je tvoja gumica. Da, tako je. I uzet ću još jednu i još. Šta se dešava? Gotovo, neću više. Dakle, stavit ću gumicu na flašu. Tako je. Ovo bi trebalo da mi pomogne. A sada čekam. Da, moj plan je uspeo. To je mnogo slatko i ukusno. Jako mi se sviđa. To je najbolje što sam ikad jela. Zapravo ti si pokvarila moju frizuru. Ovo ću uzeti sebi. Kako da ne? Daj mi. Dobro, osvetit ću ti se drugi put. Sada jedva čekam da probam svoj slatkiš. Ja nemam dovoljno snage. I šta da radim? O, tačno. Sad ću napraviti malu eksploziju. Sad će biti zabavno. Merim vreme i...
Skrivam se. Šta? O ne! Šta je to bilo? Da, sve uspelo. To je jako ukusno. Super. O, da, upravo si. O, ne. Ovo su najkiseliji bombone. Da, dobro je što sam dobila malu porciju. Ali i dalje se plašim. A mene moja porcija isto plaši. Ali najmanje sreće sam imala i ja. Zašto? Mogu zamisliti šta će ti biti. Jo, da li sam ja prva? Okej. Nadam se da ću preživeti. O ne! Kako kiselo! Ne mogu da kontrolišem svo lice. Osmeh? Da, to je baš moćno. Skupit će 1.000.000 lajkova. Šta je bilo? Šta to radiš? A vreme je da probaš svoje bombone. Jao, da, tačno. Dobro, šta da se radi? Moram probati to. Jao, kako kiselo. Utrnulo mi je lice. Hitno mi treba voda, molim vas. Da, evo. Hvala. Znate šta? Dobila sam dobru ideju. Sad ću rastvoriti svoje bombone u vodi, a zatim popiti sve to. Mislim da će mi tako biti mnogo lakše. Spremna sam da probam. Bitno je da se ne koncentrišem na ukusu. Jao. Devojke, nešto nije u redu. Čini mi se da gubim sve. Mamice! Mirno, ne paničite. Sad ću ja pomoći. Dakle, jesu svi spremni? I... Šta? Ne, moj. Šteta. Tako sam htjela da pomognem. O ne, da li je sada moj red? Potpuno sam zaboravila na svoju porciju. Ja se jako plašim, devojke. Verujemo ti. Trenutak. Rebeka, gde si? Devojke, ne mogu. Mnogo se plašim, stvarno. Ne brini, mi ćemo ti pomoći. Hajde, otvori usta. Eto, bravo. Da, odlično ti ide. Ostalo još malo. Čestitam. Poslednja bombona, izvoli. Zašto? O ne, eto ga, počelo je. Oj, jadna Rebeka. Hitno mi trebaju naočare. Da, i meni. Pazite! Imam ideju. Hajde da je samo zatvorimo. Tako je. Odlična ideja. Baci kocku. Hvala. Upoznajte našeg neponovljivog šefa. Ona neverovatno dobro kuva. A to je naša slatka bakica. Ona odlično sprema domaću hranu. A to je starija sestra Vivienne. Ona voli samo da igra igrice. Ali mi počinjemo kulinarski izazov. Hajde da krenemo. Ja sam gladna, hoću tortu, jel može? Naravno, sve će biti urađeno. Dakle, treba mi mali okrugli kalup. Napravit ću rupu u kori. Tako je. A sad ću sastaviti tortu. Koristit ću čokoladni fil. Ponovit ću tako nekoliko puta i to je to. Torta je spremna. Ali to još nije sve. Treba je premazati filom s polja. Tako je. Razmazat ću sve. To nije teško. Eto, ja sam završila. Hej, zašto sam sva u filu? Šta je bilo, bako? Jao, izvini, draga, pokušavam da umutim šlag. To nije tako lako kao što se čini. Dakle, stavit ću svoj šlag na tortu. Odlično. A sad mi treba moj domaći džem. Gde je? Evo ga. Baš je ukusan. Dakle, stavit ću ga preko, tako je.
I pokriću tortu čokoladnom mrežom. Gotovo. Viviana, šta si ti smislila? Ja imam odličnu ideju, bako. Vidi, napravila sam tortu. A sad ću ubaciti poki štapiće unutra. Tako je. Zatim ću dodati žele oči i usta. To podsjeća na ježe, jel da? Bako, tako smešno vičeš. A Vivian, to je monstrum. Ajoj, a vi nemate pojma. Dakle, ostalo mi je sipati u sredinu lep sirup. O, da, izgleda divno. A zatim ću ukrasiti tortu bombonama Maltesers. Ja obožavam ih. I ne samo ja, sigurna sam da će mala biti oduševljena. A Lilian, probaj, izaberi najbolju tortu. A treba nešto smisliti. O, buba švaba, sad ću sve uplašiti. Ona se upravlja daljinskim. Sad će biti. A, kakav užas. Ajoj. Bako, šta je sa vama? O ne, to je buba švaba. O, treba je se rešiti. Dođi ovamo, sad ću te prebiti. Eto ti, eto ti. Nikad više ne dolazi u moju kuhinju. Jesam je prebila. Ajoj, evo je, eto ti još. Ajoj, o ne. Šta sam uradila? Uništila sam torte. Oh, šta se ovdje desilo? Moja torta? Šta je sa vašim tortama? O ne, ova je sva razbijena. Okej, probaćuje. Nije nešto. O, šta je ovdje? A buba švaba! Kako odvratno! Ova torta je pobedila 100%. Da, pobeda je moja. Super. A sad mi spremite kokice. Molim vas da se potrudite ovog puta. Jel može? Naravno, sestra, treba mi toster i tegla sa zrnama kukuruze. Sipat ću zrna u toster. Tako je, šta više? Dosta, a sada uključujem. Nadam se da ću uspeti. Hajde, hajde. I... molim vas. O, pogledajte. Napravila sam tostovi od kokica. Ups, izvini, bako. A šta je to bilo? Izvini još jednom. Dakle, tost ću premazati čokoladom. Tako je, sipat ću što više čokoladnog sirupa. A sad ću dodati žalemede. I opet čokoladni sirup. Pokrivam sve drugim tostom i tada, bako, vidi. O, to izgleda baš dobro. A ja imam obični kukuruz. A treba ga ugrejati senom. Tako je. O, gledajte, kokice pucaju. Super. To miriše baš dobro. Ja sam zadovoljna. Napravila sam za Lilian 2 komada. Ona će biti oduševljena. Preliću sve domaćim džemom i to je to. Lilian ga jako voli. Džema nikad nije previše. O, divno. Jo, šefe, šta radite? Ja bacam kukuruzna zrna u aparat za kokice. Tako je, odlično. A sad mi treba lep prašak. Oni imaju različiti ukusi. Od svakog praška će ispasti žvaka. O, da, odlično. Dakle, sipat ću sve u aparat. Želim da napravim šarene kokice. Tako je, a sada uključujem aparat. Hajde da vidimo šta će ispasti. Da, uspela sam, svaka mi čast. Lilian, možeš da probaš i da izabereš pobednika. Naravno, svaka vam čast. To je to, sendvič od kokica. Probat ću. To je ukusno, sviđa mi se. Šta dalje? Wow, to izgleda jako dobro. Obožavam voćni džem. Jako mi se sviđa. Wow, šta je ovo? Aparat sa šarenim kokicama. Neverovatno. Dakle, izabrala sam pobednika. To je Baka. Stvarno? O, hvala, draga. Pobeda je moja. To. A sada želim burger. Tako sam gladna. Naravno, draga. Počet ću od sira. Treba će mi par komada. Odlično. A zatim mi treba paradajz. Treba ga tanko iseći.
Super, a posle ću iseći avokado. Pogledajte kako lepa boja. A zatim uzimam leveno meso. Formirat ću pljeskavicu. Super, i napravit ću rupu u sredini. Tako je. Ispržit ću pljeskavicu u tiganju. Sa obe strane obavezno. A u sredinu ću razbiti jedno jaje. Tako je. Sada sklanjam pljeskavicu i stavljam sir u tiganj. Sačekat ću malo. Kad se sir istopi, mogu sastavljati burger. Treba mi salata, pljeskavica, sir, paradajz, avokado i to je to. Stani, Vivian, to nije za tebe. Tebi mogu da dam samo salatu. Uj, pa dobro. Mrzim povrće. Došla mi ideja. U frižideru je bio sladoled. Da, evo ga. Baš je lep. Dakle, sladoled će mi trebati za moj burger. Uzimam kolač. Preko stavljam sladoled. I opet kolač. A sad mi trebaju slatke konfete. Sipat ću ih na sto, tako je. I sad ću uvaljati svoj slatki burger ovim konfetama. Ponavljajte za mnom. Moj burger će biti najlepši. A nemoj. Ne, bako, moje boli. Ne želim da vas razočaram, ali moj burger će biti najlepši. Treba se samo presvući. Da, to je moj specijalni kostim. Dakle, izvadit ću višle i pljeskavice. Stavit ću ih na roštilj. Tako je. Ostalo malo sačekati. Mislim da je dovoljno. Može se vaditi. Kakav miris. Da, stavit ću sve na tanjir. A sad ću sastaviti burger. Moj burger će imati puno slojeva. Da, tu je burger i hot dog. Šta može biti bolje? Zatim ću dodati sosovi, sen i kečap. Prelit ću moje jelo, tako je. Da. To je stvarno dobar burger, pogledajte. Wow, sve izgleda jako dobro. Probat ću prvo ovo jelo. Šta je unutra? Šta? Avokado? Odvratno, mrzim ga. A šta je ovdje? Pa to je slatki burger, probat ću. Super, obožavam sladoled. Ali htjela sam običan burger. Wow, kako veliki. To je nevjerovatno, jako mi se sviđa. Odlučila sam. Šefe, pobjeda je vaša, čestitam. Hvala, draga. Znala sam. Dakle, završila sam crtež. Vaš prvi zadatak je žele u flaši. To nije teško za šefa. Da bih napravio originalno jelo, koristit ću bombone. Mala ih obožava. Dakle, treba mi flaša. Sada treba sipati bombone unutra. To nije teško. Izgleda da su to sve crvene bombone. Sad mi trebaju plave. Onda neka budu žute i zelene. Jao, za malo da zaboravim na naranđaste. Odlično. Flaša je puna. Sada treba to sve promešati. Tako je. Namerno sam ostavio malo mesta da bih dodao meda. Odlično. Sada mogu zatvoriti flašu. A sad je vreme da zaledim to. Za to će mi trebati gumene rukavice. I ova ogromna tegla. A to je moj suvi led. Odlično. Idemo. Stavljam suvi led u teglu i čekam. Da, ovo je veoma lepo i spektakularno. A evo naše flaše. Stavit ću je unutra. Nekoliko sekunda i to je to. Moj žele je spreman. Cool. Wednesday, gdje ćeš? Treba mi najsvežiji i najukusniji med. Čele, dajte mi ga. Što, jeste se uplašili? Dobro, uzet ću sama. Sada ostaje samo sipati med u flašu. To nije teško za mene. Radim to svaku subotu. Eto, košnica je prazna, a više mi ne treba.
Stvar, šta si donela? Želeoko? Dobra ideja. Ali zašto samo jedno? Da, tako je bolje. Sada mogu napuniti celu flašu. Divno. Mogu je zatvoriti. A gdje je moj napitak za smrzavanje? Evo ga. Ovog će biti dovoljno. Kako otvoriti to? Šta? Svi su već završili? Wednesday, hoćeš mi pomoći? Stvar, dođi ovamo. Svaka čast. Izvoli. Hvala puno. Ali čime napuniti ovu flašu? Znam. Obožavam čokoladne bombone Oreo. Tako su slatke i lepe. Sigurno sam da će se i malo dopasti. Eto, to je to. Da li mi treba med i kola? Mislim da je to sjajna kombinacija. Wow, kako lepo. Tačno. Treba to zalediti, ali ovo nije problem. U tome će mi pomoći moj sladoled. Kako je lep. I hladan. Smrzavam se. Ali to mi je i trebalo. Eto, jednog dodira je dovoljno. Eto, koliko još da čekam? Završili smo. Wow, kako je sve lepo. Stvarno ste se potrudili, svaka čast. Probat ću prvo ovo. Wow, osjećam kolu, super. A sad ću probati ovaj žele. Oho, žele oči. To izgleda strašno, ali probat ću. Prilično dobro. Wow, koliko ima slatkiša ovdje. Neverovatno. To je sjajno. Sada znam ko je pobednik, to je šef. O, to sam ja. To. Spremite mi, molim vas, kokice. O da, vi ste na pravoj adresi. Za takav slučaj imam poseban aparat. Samo treba sipati zrna unutra i ostaviti malo mjesta za bombone. Pošto mala voli slatko, sigurno će se joj dopasti i slatke kokice. O, šta se dešava? Jao, tačno, zaboravio sam staviti poklopac. Pa dobro, dešava se. Ja nemam takav aparat, ali ne treba mi. Ja ću spremiti kokice u mikrotalasnoj. Kako ste naivni? Ovako nikad nećete pobediti. Ja ću spremiti kokice na poseban način. Treba će mi ovo. Stvar, stavi kukuruzu unutra. Hajde, požuri. Dobro. Sad mi treba bomba, a bit će eksplozija. Hej, što si se uplašio? Samo treba staviti poklopac, zatvoriti uši i to je to. Wow! U pomoć! Ovo je kiša od kokica. To je to. A umjesto kante stavit ću kokice ovdje. Sipat ću malo sirupa od jagoda i to je to. Biće slatko i strašno, baš kao što volim. Kako vam se čini? Jao, to izgleda jezivo. Je li osjećate čudan miris? O ne, moje kokice. Zaboravila sam na njih. O ne, sve izgorelo. Fuj. Koliko još da čekam? Gladna sam. Prijatno. Ovo? Jao, zašto iz ove kese izlazi dim? Zar je ovo jestivo? Fuj, neću to jesti. Ove kokice su baš lepe, rado ću ih probati. Sviđa mi se. O, čini mi se da znam ko je napravio ove kokice. Dobro, probat ću. O, super! Wednesday, ti si pobedila. Kako to? Drago mi je. A sad mi se jede lubenica. O, to je lako. Sad ću je iseći ovako. A kora će spasti od jednog udarca. I kija!
Ja sam rekao. Šef je baš jak. Gdje je moj blender? O, evo ga. Stavljam lubenicu unutra. Obavezno stavljam poklopac. I uključujem. Trenutak i... zašto tako sporo? Treba staviti maksimalnu brzinu. Tako je bolje. O, da. Moj sok je spreman. Sad ću ga preliti u koru. To je genijalna ideja. Cool. A sada treba to sve zalediti. Uradit ću to uz pomoć sprejeva. Odlično mi ide. To je to. Moj žele je spreman. Sad mi treba kašika za sladoled. To je odlična ideja. Ja ću koristiti mač da bih isekla lubenicu. Uvek nosim mač sa sobom. To je to. Lubenica je izgubila. Sad ću uzeti nož i seći komade i staviti ih u činiju. Stvar, dođi ovamo, treba mi tvoja pomoć. Uzmi nož i napravi zube za našu ajkulu. Nije loše, ali pamti da zubi moraju biti oštriji. Svaka čast stvar, zadovoljna sam. Sada treba staviti sve komade unutra. Tako je. Odlično, ali nešto nedostaje. Znam. Svi vole igrati sa barbikom. Tako je. Jo, moja jadna barbika. Pojela te ajkula? Dobro, ovo je izazov, znači moram da se borim. Uzet ću nož i početi da radim. I seći ću lubenicu. A zatim jagode, obožavam ih. I također mi treba kiwi. Ostalo je sve lepo poređati. I napravila sam picu, pogledajte. Što više šarenih voća, to je bolje. O da, moja slatka pizza je prelepa, ali treba dodati još moju omiljenu čokoladicu. Sad ću je otvoriti. Prelepa je. Ali treba će mi samo kokos. Čokoladu ću pojesti. Sipat ću ga na svoju picu i to je to. O da. Jeste završili? Čekam. Još malo? Završila sam. Prijatno. Wow! Šta je ovo? Ajkula? Čije su to noge? Ovo je barbika. Spasila sam te. Vreme je da probam lubenicu. Njam, njam, njam. Kako je slatka. Oduševljena sam. A za picu imam poseban nož. Sad ću je brzo iseći. Eto, sad mogu da probam. To izgleda prelepo. Jao, a ukus je još bolji. Svaka čast. Ostalo je probati šefovu lubenicu. Sladoled, nije loše. Sad ću ga probati. O da, to je jako ukusno. Obožavam ukus lubenice. Divno. Spremna sam da ga jedem non stop. Oho, tu je još i žele. Nešto sam se smrzla. Dakle, pobedila je Barbie. Čestitam. To, konačno, jeste čuli? Ja sam najbolja.